Dobro večer. Večeras je drugo predavanje koje se nastavlja na ono što smo pričali pre par nedelja, što je Narayan pričao, na prvu yoga sutru koja glasi: a sada dolazimo do nauke joge. Sada zaista dolazimo do nauke joge i dolazimo do možda najpoznatije sutre u Patanđalijevim yoga sutrama, to je ona druga sutra i u njoj se daje definicija joge. I ona glasi: yoga chitta vritti nirod. Narayan je lepo objasnio prošle nedelje tačno šta znači joga. Zapravo, objasnio je kako dolazimo do joge. Joga, samo ću vas podsjetiti da je joga zapravo rezultat prethodnih procesa, prethodnih filozofija, da tako kažemo, kroz koje prolazi duša, koje saznajemo šankja, zapravo, saznajemo zašto patimo i kako možemo da se izbavimo iz patnje. I tek kada zaista duboko shvatimo da nam je potrebna pomoć, potreban nam je način da izađemo iz nelagode u kojoj se nalazimo, mi možemo doći do joge. Joga, sama reč joga u onom svom izvornom obliku znači jedinstvo. Znači jedinstvo u svakakvom smislu, jedinstvo sa duše, sa apsolutnim, sa duhom, sa izvorom svojim, naravno znači jedinstvo uma i tela, znači jedinstvo našeg bića, našeg emotivnog, mentalnog, fizičkog i svakog drugog oblika postojanja, ali u najdubljem smislu, kao što smo rekli, joga znači jedinstvo individualizovane duše, džive, sanskritski izraz dživa, znači individualizovana kap tog beskrajnog okeana duha, znači jedinstvo kapi sa okeanom. I to znači joga. U međuvremenu se sama reč, značenje te reči se proširila i reč joga je počela da znači i metod kojim dolazimo do tog jedinstva. I naravno danas imamo mnoštvo joga, od fizičkih oblika joge do raznih drugih oblika joge kao duhovnih praksi, manje ili više okrenutih ka onom cilju, zapravo suštinskom cilju joge, a to je jedinstvo sa duše, sa duhom. Patanđali je zapravo, kada je dao ovu definiciju, mislio ne na konkretan sistem, ne ni na kriya jogu, ni na hatha jogu, ni na sve one različite tipove joga koji su se posle toga pojavili, nego je mislio na jednostavno onaj put, onaj proces kroz kojim dolazimo do tog jedinstva. I načini na koje dolazimo do tog jedinstva mogu da budu različiti, ali zapravo unutrašnji proces koji se dešava je uvek isti. A proces koji je potreban da se desi da bi se došlo do duhovnog jedinstva jeste da chitta vritti nirod. I sada ćemo objasniti svaku od ovih reči. Jer svaka, kao što smo videli prošli put, svaka reč kod Patanđalija, pošto je on toliko koncizan, toliko jezgrovit, svaka reč u njegovim aforizmima je jako, jako važna. Videli smo samo da ona prva reč, onaj veznik, ona rečica koja počinje njegove čitave sutre, koliko zapravo dubine u njoj ima, i sada ćemo se pozabaviti svim
ovim rečima. Krenut ćemo od prve sledeće reči, a to je čita. Čita se u raznim mestima na razne načine prevodi, ali verovatno je najbolji prevod osjećanja. Svest, kao što znamo, Bog, to jest ono što je manifestovalo ovu kreaciju, sve je zapravo u ovoj kreaciji svest. Sve je na neki način čita. Znamo onaj izraz, znamo onu definiciju Boga, Sat, Čit, Ananda. I ovde imamo čit. Ovaj čit je donekle isti kao i čita koju imamo mi u sebi. Čit je svest. Ova svest je ono što je manifestovalo sve ostalo. I sve što jeste zapravo svest. Jedina stvar koja postoji, koja je večna, koja je uvek tu je svest. Individualizovana svest u nama, individualizovan je čita. Sad, čita i čit nisu sasvim isto, jer mi nismo jedno sa Sat Čitanandom, nažalost, i kod nas je čita uzburkana. Kod nas čita je nemirna. Zašto se to dešava? Moramo da se vratimo opet sad jedan korak unazad, da vidimo koji su aspekti svesti. Svest se ispoljava na 4 načina. Ima 4 manifestacije svesti. Ovako. Svest. 2, 3, 4. Mon. Ovo su sanskritski nazivi. Mon, budi, ahankara, čita. Mon je Budi je intelekt. Ahankara je šta? Ego. Čita je osjećanje. Videli ste u onoj pesmi koju su pevali, na engleskom je ja nisam ni no mind, no intellect, no ego, no feeling. Nisam ni ni intelekt, ni ego, ni osjećanje. To je ona naravno pesma koja se peva kada osoba pristupa u svanijevski red, ali mi smo zapravo sve ovo. Ovo su aspekti naše svesti. Sada ćemo se pozabaviti koja je funkcija svakih od ovih aspekata i kako se oni manifestuju. Dakle, imamo naš jel? Je onaj deo svesti koji prima, percipira čulne impulse. Znači, mi vidimo čašu i naš jednostavno prima te impulse i može da vidi čašu ili sto ili bilo šta što nas okružuje. Je taj kao neka vrsta televizora koji emituje tu sliku, koji nama prikazuje tu sliku. I on prima informacije od svih čula, koje vida, sluha i tako dalje. Budi je intelekt. Budi je onaj deo nas, naše svesti, onaj aspekt svesti koji kaže to je čaša. Ovo je čaša. Znači,
to je taj deo uma, taj deo svesti koji razlučuje. Ovo je čaša, nije stolica, nije dete. Dakle, ovaj deo razlučuje. To je intelekt. Jel? Ahankara je ego i ahankara je taj koji kaže ovo je moja čaša ili je njegova čaša ili nije ničija čaša. Ego je taj koji preuzima neku vrstu, vezuje se nekako za taj predmet. Kao što smo videli, i intelekt su još uvek nevezani za predmet. Oni samo konstatuju. Ego je taj koji se vezuje i kaže, čaša je, ona poznata čaša je polupuna ili poluprazna u zavisnosti od sklonosti ega ka optimizmu ili pesimizmu. I ego već kreće da nas upliće u zabludu, jer nekako se određuje u odnosu na predmet. Sad, zapravo, jako je zanimljivo kako, ako gledamo kako i čula funkcionišu. Recimo čulo vida, koje je toliko jako kod nas. Kako funkcioniše na fizičkom i fiziološkom nivou. Čaša koja je predamnom nema zapravo svoju svetlost. Ona nema svoje postojanje, sem kad svetlost, fotoni, putuju do te čaše, odbijaju se i ti fotoni koji se odbiju od čaše stižu do mojih očiju i onda, moji očni nervi primaju tu informaciju, zapravo primaju svetlost koja se odbila od čaše i onda moj mozak, znači nervi i čitav moj moždani sistem procesuira tu informaciju. Znači, čaša sama po sebi ne postoji dok svetlost ne dođe do nje i ne odbije se. To je u fizičkom i u fiziološkom smislu kako funkcioniše čulo vida. Ali to je zapravo duboko, zapravo na dubljem nivou oslikava šta se zapravo dešava sa svime. Predmeti i sve ovo oko nas zapravo nema svoje sopstveno postojanje osim onoga kojemu mi dajemo. Znači, sve što postoji, to je kao, zapravo odražava ono što mi šaljemo. Mi smo ti izvori koji nekom predmetu daju, znači šaljemo neku vrstu osjećaja ili svesti ka nekom predmetu, to se odbije, ali mi mislimo da je predmet izvor, dok je zapravo izvor potekao iz nas. Mi smo ti koji smo emitovali određenu vrstu svesti, određenu vrstu na kraju i emocije i vrednosti i poistovećivanja, ali zapravo i mi smo odaslali od sebe, to se odbilo od predmet i vratilo se nama, ali mi ne znamo da smo mi zapravo ti koji su poslali određenu vrstu vezanosti, poistovećivanja, osjećanja i tako dalje ka predmetu. Sam predmet, kažem predmet, u ovom slučaju čaša, pošto čaša stoji ispred mene, ali to se odnosi na ljude, odnosi na situacije, odnosi na sve što je ispred nas, sve što je oko nas, zapravo nema svoju sopstvenu svetlost. Kao što ova čaša nema svoju sopstvenu svetlost, ona samo odbija svetlost koja stiže, od sunca ili u ovom slučaju od sijalice. Isto tako, sami predmeti nemaju nikakvu vrednost, nemaju nikakvo postojanje, osim onoga kojim mi dajemo, koja naša svest daje tim predmetima ili situacijama ili ljudima.
Dakle, došli smo do ega, koji je prvi taj stepen vezanosti. Međutim, ego se vezuje za nešto, ali nije još uvek potpuno, nismo još uvek potpuno uronili u zabludu. Onaj trenutak kada zaista se izgubimo, jeste kada se osjećanje umeša. Kada sad ja kažem, ovo je moja čaša, ja sam srećna zbog te čaše. Ili ja sam tužna zbog te čaše. Ili ja sam šta god. Naravno, čaša je bezvezni primer, jer je uglavnom naša osjećanja nisu toliko jaka kad se radi o čašama, sedno ako je neko poklonio neku posebno lepu, pa se razbije i tako dalje, ali i to je sviđa mi se i ne sviđa mi. Znači, čita funkcioniše na dva osnovna načina. To je ono sviđanje i reći ćemo ili nesviđanje, ali napisat ćemo averzija. Sećate se, prošli put je Naren lepo pričao o dualnosti i ovo su ta osnovna osjećanja, osnovna podela koja proističe iz osjećanja. Sviđanje i averzija. Da i ne. Iz ovoga imamo sva ona kompleksna i promenljiva i jako komplikovana osjećanja koje ljudi mogu da imaju. Od ljubav, mržnja, strah, ljubomora, podozrenje i tako dalje. Sva ta bezbroj osjećanja koje ljudi imaju proizilaze iz zapravo ova dva osnovna elementa. Sviđanje i averzija. Da i ne. Hoću, neću. I u ovom, kad smo već došli do ovoga, tu je naša vezanost, tu je naša zabluda, tu smo se zaključali. Tu je čita krenula da se zaista uzburkava. Tu prestajemo da budemo kap u okeanu, tu postajemo, zaboravljamo zapravo da smo kap u okeanu i mislimo da smo samo kap. Yogananda je takođe koristio sliku i zapravo u Indiji se koristi slika talasa. Znači, okean, na površini okeana postoje razni talasi. Neki su manji, neki su veći. Što je veći talas, to se više udaljava od okeana. Što je veći talas, to znači da je uzburkana osjećanja i ego zapravo veći. Naš cilj je polako da zapravo talase svojih osjećanja, talas svog postojanja, svoje duše spustimo što bliže okeanu. Postanemo sve više jedno sa tim okeanom. Dakle, ovo su ta 4 elementa. Yogananda nam je rekao i gde se nalaze. Mon rekao je, nalazi se na vrhu glave. Intelekt se nalazi u čelu, u prednjem delu. Ahankara se nalazi gde? Ko je već prošao osnovni kurs, treba odmah da zna da mi kaže gde se nalazi ahankara. Medula oblongata, da. I čita se nalazi, šta mislite, gde? Srce, tako je. Znači, to su mesta gde se nalaze, gde su sedišta ovih aspekata svesti. Ćemo malo da se... Malo tabla... Dobro, ovo ćemo svakako iseći.
coughing and wiping the board. We're gonna cut it from the video. Ok. Dakle, rekli smo, čita se nalazi, jel, u srcu. Ako se sećate, ko se seća autobiografije jednog jogija, onog poglavlja kada Šri Yukteswar daje iskustvo kosmičke svesti Yoganandi, gde ga je dotaknuo, ako se sećate? Da, dotaknuo ga je u srcu, znači čita. Takođe, u tom poglavlju Yogananda izgovara jednu veoma važnu rečenicu i on kaže: spoznao sam kroz celo to iskustvo, spoznao sam da je centar ovog nebeskog kraljevstva, to jest raja, tačka intuitivne percepcije u mom srcu. Znači, odatle je izvedeno sve. Znači, tu je zapravo centar. Sećate se još one druge rečenice iz autobiografije jednog jogija? Centar svuda, obim nigde. To je naravno kada je čita slobodna, kada je čita umirena. Nama je centar svuda, samo ne u nama, a obim nam je naš ego, naš život. Ono kako smo se definisali. Znači, mi svoj centar vrlo lako izbacujemo iz sebe. Stavljamo ga u neki predmet, stavljamo ga u neku osobu, vraćamo ga u prošlost, bacamo ga u budućnost. Znači, naš centar se stalno negde šeta, ali nije u nama, dok je naš obim zapravo jako mali i određen egom. To su one samo definicije o kojima je Narayan pričao pre par nedelja. Znači, to su te samo definicije koje nas ograničavaju na ime, na pol, na naciju, na godine, na posao, na profesiju, na porodičnu situaciju, na osobine koje smatramo da su neodvojivi deo nas. Znate, ono kad kažu, mislim, to sam ja, ne mogu da se menjam. Meni je bilo, ja sam radila kao nastavnik jako dugo i meni je bilo naročito poražavajuće kad mi dete od 12-13 godina kaže: pa to sam ja, ne mogu da se menjam. Kažem, ako sa 12 godina ne možeš da se menjaš, pa onda ne znam da li ima nade. Mislim, to naravno nikad nisam govorila, ali mi je bilo onako samo bih izdahnula, jel? Kad ćeš moći da se menjaš ako ne možeš sa 12 godina? To je naravno, verovatno, nisu to svi govorili, to su verovatno govorila deca koja zaista se u životu neće menjati. Dakle, prihvatili su neki određenu osobinu, određeni način ponašanja i to je to. To sam ja. Ja sam takva. Čuli su od roditelja. Najverovatnije. Da. Životna istina, da. Nažalost, naši roditelji nas hrane raznim nekim osobinama, jel? Ti si takva, ti si onakva i ti možeš da se vratiš nisi živao u roditeljskom domu 20-30 godina, vratiš se, posjetiš roditelje i oni te podsete tačno kakav si bio kad si imao 12-13 godina, a ti više tu nikad nisi uradio u životu, jel? Ali, jel, tako neke stvari. I mi to radimo mi to radimo sami sebi, jel? Definišemo se kao ja sam takva i nikad se neće promeniti. Jel, to je taj obim koji je tu i ne menja se. Dok, jel, kao što piše u autobiografiji, u onom poglavlju o kosmičkoj svesti, Yogananda je lepo rekao, obim nigde. Jel, no circumference, tako je rekao. Dakle, čita. Čita, šta se dešava sa čitom? Čita se vrti. Lepo i srpski je blizak sanskritu. Vriti znači vrtlog, vir.
jel? Nešto što se vrti, jel? Jako lepo, jako lako samo i zapamtiti onda šta znači vriti. Šta znači vriti u energetskom, jel, smislu? Dakle, mi imamo našu astralnu kičmu, ovo je samo, jel, presek jedne astralne kičme i kroz našu astralnu kičmu teče energija, jel? Da ne teče energija, mi ne bismo bili živi. Onog trenutka kada smo se inkarnirali u telu, energija je krenula da teče kroz kičmu, zapravo formirala je kičmu i onda odatle sve ostale organe i noge, ruke i tako dalje. Znači, energija konstantno teče kroz našu kičmu. Sad, šta se dešava zapravo sa tom energijom? Ta energija teče, ali ne teče lepo, kao onako glatko. Ona ode u jednom smeru, pa u drugom, pa evo ga jedan veliki vriti, pa jedan manji, pa jedan još veći i tako. Ona stalno nekud odlazi, ta energija. Jer energija odlazi u ove vrtloge. Šta su ti vrtlozi i kako se stvaraju ti vrtlozi? Ti vrtlozi se stvaraju iz našeg neznanja. Iz našeg neznanja šta smo i ko smo. Iz našeg neznanja da smo mi zapravo sad Čitananda. I mi mislimo, ako ovo dobijem, ako ovo postignem, ja ću biti puna, srećna, zadovoljena i tako dalje. I onda krenemo za tim nečim. Recimo, za slavom. Jel? I ta naša aktivnost, sve ono što radimo kako bismo postigli slavu i sebe ispunili na neki način, to stvara zapravo, hvata energiju i drži je u tom vrtlogu. Znači, ono što je seme tog vrtloga, kako se u reci stvara vrtlog? Ako reka nema nikakvih prepreka, reka teče, jel? Vrtlozi se u reci stvaraju zato što neko baci frižider ili auto ili deblo, jel? I onda se oko tog predmeta stvara vrtlog. Reka ne može da teče, nego se zarobljava oko tog frižidera ili automobila ili debla. Ono što zarobljava našu energiju je određena misao. Ja neću biti srećna ako ne postanem slavna. Želja. Misao. Znači, imamo misao i onda se oko toga stvara želja. I sve one usputne želje, jel? Da bi bila slavna moram da budem i lepa, da bi bila lepa moram da radim ovo i tako dalje. Jel? Moram da imam lepu odeću, moram da imam operacije i tako dalje. Sve to što ide, jel? Ali ta osnovna misao koja postoji se uskladišti tu i kreće da zarobljava našu energiju. Šta je, recimo, samo želja za slavom? Mislim, želja za slavom je želja za nekim priznanjem, želja za nekim... za osjećanjem da nismo bezvredni. Zapravo, da treba neko da nas ceni. Želja za sigurnošću koja možda neka slava nam daje. To jest, novac koji se stiče sa slavom nam daje neku sigurnost. Mislim, jako su kompleksne te naše želje. To se često... Potvrda vrednosti, da. Mislim, slava može na razne načine da se analizira, jel? Da li su to kompleksi niže vrednosti, više vrednosti i šta je već, jel? Ali neka želja. Mislim, uzimamo slavu, niko od nas ovde nije slavan i možemo na neki način da pričamo kao ja sam prebrodila tu želju, ja više ne želim da budem slavna, ali mi svi imamo neku želju, nekakve želje. Možda nije za slavom, ali je za nekom sigurnošću,
Da li tu sigurnost tražimo u drugim ljudima ili tražimo u predmetima? Samo ako imam sve, onda sam sigurna, ili u novcu, ili u nečem drugom. Znači, svi imamo nekakve želje. Mislim, imamo ih jer ne bi bili ovde da ih nemamo. Dakle, i naša energija je negde zarobljena u tim raznim željama i ona ne može da teče slobodno. I to su ti vritiji. Zapravo, vritiji su ono što zahteva karmički odgovor. Zapravo, karma se dešava zbog postojanja vritija. Šta smo rekli da je karma? Karma je zakon uzroka i posledice, da je energija poslata u određenom smeru, mora da se vrati na izvor, onaj efekat bumeranga. Jel? Mi pričamo, da bi koristimo se drugim izrazima, kad kažemo da je ovo karma, jeste karma, ali tehnički, ako ćemo baš precizni da budemo, karma je samo zakon koji se dešava, ali ono što zapravo leži u nama su ti vriti, su ti vrtlozi. I u tim vrtlozima to semenje tih pogrešnih misli, semenje neznanja. Negde smo mi pogrešno nešto shvatili. Pogrešno smo stavili izvor naše sreće stavili u nešto drugo. Samo iz neznanja. I dakle, svaki ovaj vriti negde ima u svom izvoru neznanje. Naravno, mi imamo i one vritije koji nam pomažu, jel? Koji podržavaju naša duhovna stremljenja. Imamo i dobre vritije koje smo hranili dobrim ponašanjem, ali na kraju svega svi oni moraju da budu raščišćeni. U sve njih mora da dođe mir. Tako kažemo, moramo da imamo šanti u našim vritijima. Šanti je mir. Znači, mora mir da dođe u naše vritije, mora da se razlože svi ti vrtlozi. I time, da naše neznanje se nestane. Napravo. Kako se dešava, kako se neutrališu vritiji? Postoji nekoliko, mislim, svaka tehnika, sve što neutrališe vritije je joga. Ali nije svaka joga nešto što neutrališe vritije. Jel? Vi možete vežbati, ne znam, hatha jogu, možete raditi i kriya jogu, ali ako je ne radite na pravi način, sa pravim stavom, ona neće umiriti vaše vritije, naše vritije. Dakle, sve ono, i naravno možete raditi nešto što se ne naziva jogom, ali ako ono umiruje vaše vritije, ako umiruje ta sviđanja i nesviđanja, onda se to može dovesti do joge. Ali pošto smo mi sad ovde pričamo u kontekstu ovog puta kriya joge i onoga što nam je Yogananda doneo, šta može da umiri vritije? Da vidimo. Pa stavit ćemo na prvo mesto kriya. Jel? Kriya joga. Tehnika krije. Kako se radi tehnika krije, bez da ulazimo u sam opis tehnike krije, mi učimo da snagom svoje volje pojačamo tok energije, pojačamo ovu reku, tako da ona može da teče slobodno gore. Što se dešava, nažalost imali smo slike skoro onih poplava u Španiji. Ste videli, ne znam da ste videli one slike.
Znači, kada nadođe velika voda, taj auto će biti odnet. Znači, ništa ne može da izdrži taj tok jake struje, jake vode. Isto tako, ako praksom i snažnom voljom i svima ostalim što ide uz praktikovanje krije, mi pojačamo našu energiju, pojačamo tok energije uz našu kičmu, neće ostati ništa ovde. Na samom kraju, u samom trenutku, što se kaže, buđenja kundalini, konačnog buđenja kundalini, konačnog prosvetljenja, ta energija čisti sve ove vritije. Znači, krija joga direktno radi na umirivanju ovih vrtloga, jer ih neutrališe snažnim tokom energije. Znači, manja energija koja je uložena u održavanje neznanja, održavanje želje, ne može da izdrži taj snažni tok energije koji možemo da probudimo kroz krija jogu. I zato je zapravo krija joga direktni način neutralisanja vritija. Postoje naravno i drugi načini. Ono što je kad ne sedimo u meditaciji, druga jedna jako važna tehnika koju nam je Yogananda ostavio, a to je da budemo svesni da vratimo sve izvoru. Osjećanja, da stavim. Izvoru. Yogananda je govorio, kada osjetite malo radosti, hranite tu radost u sebi. Kada osjetite radost iz polja, vratite, idete, ono što se zove reverse engineering, inženjerstvo unatrag, ili kako bi se već reklo. Obrnuti inženjering, da. Znači, ovo što sam rekla, znači, vidite da izvor vaše radosti zbog toga što ste dobili, ne znam, što imate novu kucu, novog psa, nije u psu, nego je u vama, u nama. I to je istina za sve. Znači, svaki srećan događaj, svaka radosna vest i svako prijatno iskustvo je povod za nas da vratimo taj osjećaj i da pronađemo taj osjećaj tamo odakle je potekao. Ne u tom predmetu, ne u tom događaju, nego u nama. I setimo se uvek one Yoganandine rečenice, okolnosti su neutralne. Mi smo ti koji okolnostima dajemo neki kvalitet. Dakle, kiša nekom može biti srećna okolnost, a drugom tužna. Ako sutra pada kiša i mi osetimo neku vrstu nelagode zbog toga, setimo se ovoga, odakle dolazi ta nelagoda. Ne dolazi iz kiše. Ne krivi kišu što tebi nije dobro, nego pronađi izvor u sebi. Kako za loše, tako i za dobro. I zapravo treba se više setiti da to radimo za dobro. Jer negde u nekom trenutku, ja mislim to barem svakako za sebe mogu da kažem, kad se nešto loše desi i onda seti se pa dobro, to izvor je u meni i ja treba da se promenim i tako dalje, ali se ne setim da to isto uradim kad se nešto radosno desi. Nego se izgubim u tom osjećanju radosti zbog nečega što se lepo desilo. I zaboravljam da ako moja energija ode ka nekom predmetu u nekom uzbuđenju, radosnom ili u nekom prijatnom osjećanju, zakon karme kaže šta? Rezultat mora da mi se vrati. Znači, kad ode u nekom uzbuđenju i nekom zadovoljstvu, mora da se vrati u suprotnom smeru i mora da se vrati
da se poništi taj plus koji sam poslala, mora da se vrati. I rezultat karme uvek mora da bude rezultat karme mora da bude 0. Uvek 0. 0 znači nema vritija. 0 znači ni rod, neutralizacija. Znači vriti ni plus ni minus, nego 0. I mi imamo posao, da polako rastom i svesnim životom uvek vraćamo sve što se dešava oko nas nazad u sebe. Zapravo da analiziramo odakle kreću ta osjećanja. I ako je neko radosno osjećanje, hraniti to, ali u sebi ne prebacivati na predmet. A ako je neko tužno, neko teško osjećanje, opet uputstva koji su nam ostavili, i Yogananda što nam je govorio, ne baviti se teškim osjećanjem, ne hraniti taj negativni vriti, nego okrenuti se ka pozitivnom kvalitetu, suprotnom pozitivnom kvalitetu. Dakle, ako je strah u pitanju, okrenuti se, šta je suprotnost strahu? Molim? Hrabrost? Ljubav. Da, jeste, da, hrabrost, ali hrabrost proizilazi iz ljubavi. Što kaže Sveti Jovan evanđelista Jovan kaže, prava ljubav, istinska ljubav izgoni svaki strah. Znači, ljubav je ta koja izgoni strah. I onda mi dobijamo hrabrost, jel? Šta još može da pomogne da se neutrališu vriti? Pa, bhakti, ajde tako. Bhakti, što znači predanost. Predanost, ljubav. Jel? Predanost nečem višem. Jer kroz ljubav, kroz bhakti, mi podižemo svoju energiju, podižemo svoje osjećanja, ka srcu, ali takođe i ka nečem višem, onom predmetu naše ljubavi. Bogu, guru, nekom svecu, čemu god, kakvom god višem principu. Znači, kada imamo predanost ka nečem višem, to je ono što će pomoći da se energija diže i da se neutrališu ove manje stvari. Jel? Koliko ste videli ste, jel? Ako imate nešto što vam je milo i što volite, nije vam teško da i svoju ugodnost zaboravite. Jel? Majka koja čuva dete, nije joj problem da ostane budna. Ljudi koji vole da meditiraju, možda će i ustati ranije, u 6 ujutru, iako baš i ne vole. Jel? Zato što ima nešto više. Znaju da ih čeka nešto bolje od izležavanja u krevetu. Nadam se. Jel? Znači, bhakti, znači ljubav prema nečem višem, nekom višem principu, nam pomaže da se izdignemo iz ovih nižih poriva, ajde da to kažem, nižih navika, nižih neznanja. I još jedna stvar koja pomaže da se neutrališu vriti, a to je magnetizam. Pre svega, magnetizam nekoga ko ima neutralisane vritije. Ili barem malo više neutralisane vritije nego mi. Ili druge neutralisane vritije. Jel? Ali mi pre svega na ovom putu pričamo o magnetizmu gurua. Guru kaže da društvo sa njim
biti u njegovom društvu. Naravno, to ne znači da guru mora da bude u telu, jer guru može biti u telu, a da mi nemamo nikakvu vezu sa njim. Nemamo nikakav pokušaj da budemo u kontaktu sa njim. Dakle, znači, društvo gurua pomaže da se naš magnetizam pojača i da se naši vriti razblaže, rastvore. Jer energija koja teče kroz gurua je jaka. A kao što znate, magnet će se namagnetisati zapravo jakim tokom, elektromagnet će se namagnetisati ako jak tok energije teče kroz njega. I prisustvo gurua u našem životu, u našim mislima, u našoj meditaciji je ono što će pomoći da se neutrališu ti vriti. I to je zapravo na ovom putu najvažniji deo. Krija i magnetizam. Znači, krija neće raditi ako nema ovoga. Krija će ostati na nivou tehnike, na nivou pranajame, na nivou tehnike disanja, ako nema ovoga. Naravno, postići ćemo neke rezultate, ali bez ovoga nećemo nikada stići do kraja. Znači, ove dve stvari moraju da idu zajedno, jer krija ide uz blagoslov i magnetizam gurua. I to uvek moramo da imamo na umu. Kad god sednemo da radimo kriju, da pozovemo gurua, da nam pomogne da rastvorimo naše vritije, da pojača naš lični magnetizam. Naš tok energije kroz našu kičmu. Dakle, neutralizacija vritija, to smo rekli, nije ni minus ni plus, nego je nula. Nestajanje ovoga. Znači, samo jedan jak tok kroz našu kičmu. Patanjali je, pomenut ću par stvari koje on rekao, što su prepreke na putu, pre nego što u sledećim predavanjima krenemo da pričamo o Ashtanga jogi zapravo. Ovo je jako ružno izgleda, ali dobro. Musava tabla. Neću ništa pisati, nego ću pročitati. Ono što je jako zanimljivo kod Patanjalija je on iznosi koje su prepreke na duhovnom putu. Koje su zapravo prepreke da postignemo smirivanje naših vritija. Ja se izvinjam, ja nikad ni u jednom trenutku nisam rekla, zapravo prevela ovu celu rečenicu. Dakle, joga jeste neutralizacija vrtloga čite, to jest vrtloga osjećanja. Joga je neutralizacija vrtloga osjećanja. I to je to. To je klasična definicija joge i to je zapravo ono što treba da imamo na umu. Što naša uzburkana osjećanja, naša sviđanja i nesviđanja, pre svega, ne naš osjećaj, jer postoji razlika između osjećanja, emocija i osjećaja. Osjećanje, to jest emocija i sama reč latinska emocija dolazi, taj motio je kretanje, tu nema mira. To je ono gde smo se mi upetljali u taj vrtlog. Osjećaj je i sama reč, dobro je što srpski ima razliku između te dve reči. Osjećaj je jednostavno znanje, spoznaja, iskustvo. I osjećaj je ono što nam ostaje. Kada neutrališemo čitu, osjećanja, to ne znači da mi postajemo roboti, automati. Mi zapravo mi uklanjamo sve ono što nas sprečava da vidimo stvari onakve kakve jesu. Jer dok u nama radi uzburkana čita, ja ne mogu da vidim stvari onakve kakve jesu. Ne mogu da vidim ljude kakve jesu, situacije, ne mogu sebe da vidim, ne mogu univerzum da spoznam kakav je. Zato što se stalno upliče u to moja neka ideja, moja predrasuda, moje sviđanje, moje nesviđanje i tako dalje. Znači,
osjećaj ostaje. I osjećaj zapravo se tada stapa sa kozmičkim osjećajem, zapravo sa čit, u onom sat čit Ananda. Ali vratimo se sada na prepreke koje je Patanđali izneo, koje mogu da nas spreče da umirimo naše vritije. Ima ih 14. 14 smo ih pobrojali. Bolest, fizička, mentalna i svaka druga. Tupost. Tupost u smislu neke određene vrste nekog mrtvila u našem biću. Znači, tamas. Sećate se guna i ona najniža guna, tamas, neka vrsta tamasa koji nas obuzme. Jednostavno, kad znate i sami osjećaj, svi imamo nekad taj osjećaj tuposti. Jednostavno, ne možemo jasno da mislimo, ne možemo ništa da uradimo, ne možemo ništa, jednostavno smo nikakvi. Jel? Tupost je jedna od prepreka koju Patanđali pominje u svojim Yoga sutrama. Sljedeći je sumnja. Krišna u Bhagavad Giti kaže da je onaj koji sumnja najbedniji od svih smrtnika. Kad kažemo sumnja, tu ne mislimo to ne znači da prihvatimo sve zdravo za gotovo bez ikakvog razmišljenja. Tu se radi o sumnji koja odmah svaku ideju ubija u korenu. To se zapravo znači o cinizmu. Radi se o cinizmu. Cinizam koji ni u čemu ne vidi neki viši princip. I sve spušta na najniži nivo. To je ta sumnja koja odmah ubija svaki dobar pokušaj, svako dobro osjećanje, svaku vrednu stvar ubija odmah u početku. Drugo je nepažljivost, gde mi nismo pažljivi, nismo budni. Zapravo dopuštamo sebi neku vrstu aljkavosti, što sa sobom, što sa drugima, što u našim životima, što jednostavno u načinu na kojim se odnosimo prema stvarima. Nepažljivost. Obratite pažnju sljedeći put kad budete prali sudove, da li ste pažljivi ili ne. Možda ste za sudove pažljivi, ali za neke druge stvari niste. Svako... Pa neka vrsta neprisutnosti, da, nepažljivosti jednostavno. Da. Sljedeće je lenjost. Lenjost, inercija. Na neki način je slično toj nekoj tuposti, ali znači lenjost gde nemam energiju ni za šta. I umesto da uradim najbolje što mogu i vezano je nekako za nepažljivost, ja uradim samo minimum. Umesto da meditiram pola sata, ja meditiram 5 minuta jer sam lenja. Ili ne ustanem uopšte, pa ne meditiram uopšte. Dakle, lenjost je jedna od tih prepreka. Dalje ide senzualnost, kaže, ali to je zapravo okrenutost svetu, čulnim uživanjima. Ne misli se naravno samo na seksualno uživanje, misli se na uživanje u čulnim doživljajima, kakve god vrste. Imamo 5 čula, imamo razne vrste načina na koje možemo udovoljavati čulima. Jer čulnost opet nas izvlači iz nas i stavlja zapravo izvor naše radosti i sreće u nešto drugo. U lepoj hrani, u drugim osobama, u ugodnom životu i tako dalje. Onda ide, kaže, pogrešna, to je lažna percepcija. Nažalost, mi smo svi pod vlašću lažne percepcije, jer naša čula nisu savršena, razne životinje i vide i čuju mnogo bolje od nas, ali ne samo to, nego sve naše predrasude, sve naše ideje, sva naša neznanja stavljaju neku vrstu vela ispred naše percepcije. I mi nismo ni u stanju da vidimo da zapravo ne vidimo dobro. Ono što nam pomaže da polako uklonimo taj veo je želja da saznamo istinu. Znači, uvek zdrava doza
sumnjičavosti u sopstvenu sposobnost da vidim stvari onakve kakve jesu. Znači, da li se umešala neko moje želja, neko moje očekivanje, neko moje predrasuda, neka moja ideja, neka moj podsvesni strah i tako dalje, u percepciju stvarnosti onakve kakve jeste. Dalje ide promašivanje teme. Ovo je jedna možda od najzanimljivijih prepreka na duhovnom putu. Možete da zamislite, kaže Patanđali, veliki mudrac, kaže, jedna od prepreka na putu je kad si promašio temu. Što to znači promašiti temu? Znači, ne shvatiti čemu služi duhovni put. Promašiti temu, misliti je, znači, recimo, duhovni put je tu da moj život napravi ugodnim, jel? Duhovni put je, ako ja krenem na duhovni put, svi ljudi će biti prema meni dobri i meni će biti uvek super. Niko me neće izazvati. Nikad neću morati da se promenim. To je promašivanje teme. Promašivanje teme je ne shvatati zapravo suštinski čemu služi sve ovo. jednom kursu ženu koja je bila slikar, kad je došla drugog dana i rekla, hoću li ja sad imati inspiraciju i početi da slikam? Pa da, mislim, da, to... Nije dobila inspiraciju. Nije dobila inspiraciju, da, kaže neka žena, da, koja nije dobila inspiraciju od druga jedna vrsta, mislim, da li ću ja bolje da spavam od meditacije? Da, hoćeš da bolje spavaš od meditacije, ali to zapravo nije krajnji domet meditacije, može još mnogo više toga. Ne, ono što sam se setila sada kad sam pričala o tome kako mi možda imamo ideju da možda ne moramo da se menjamo na duhovnom putu, nego ćemo biti sasvim dobro ovakvi kakvi jesmo. Ima neka priča o tome, kad se objašnjava šta je ego i onda se kaže da je kao luk, jel? Zapravo, ego naš ima gomilu tih samodefinicija i kao ego ima one ljuske, jel? Znate, kad sečete luk, on ima one slojeve. Ali šta se desi kad skinemo sve slojeve? Nema ništa. Luk je sav u tim slojevima. I ego je sav u tim slojevima. Kad skinemo sve slojeve, ne ostaje nam ništa. Zapravo, ostaje nam duša. Ali, šta je problem s lukom? Šta se dešava kad sečete luk? Barem ja. Suze. Dakle, ako želimo da rastvorimo taj luk našeg ega, moramo da budemo spremni na to da ćemo možda malo i plakati. Da će malo boleti. Pečiće nas oči. Dobro, dakle, promašivanje teme. Nestabilnost, kaže dalje. Nestabilnost, to je nedostatak postojanosti uma. Znači, neka vrsta labilnosti. Znači, je čas srećan, čas tužan, znači, nema onog pokušaja da se neutrališu ta sviđanja i nesviđanja. Nego stalno skačem sa jednog na drugo. Znači, jednostavno ta nestabilnost, na to se odnosi. Onda kaže vraćanje unazad. Šta znači vraćanje unazad? Znači, zakoračili smo na duhovni put, krenuli smo neko vreme i tako dalje i odjednom više nam, ne znam, postali smo malo previše plačemo, malo nam je previše teško, malo smo lenji, malo smo nepažljivi, malo smo promašili temu i onda idemo unazad i ostavimo sve. To je to vraćanje unazad. Znači, nažalost, to možemo videti, jel? Ljudi dođu na duhovni put, neko vreme su tu i onda sve postane ili previše teško, ili previše neprijatno, ili ne dobijaju ono što su mislili da će dobiti, jel? Da im neko gladi ego. Sve je u redu, ne moraš ti da se menjaš, nego se ne dešava to i onda kažu ne mogu, vraćam se unazad. Problem sa tim je što kad jednom iskusiš mir i radost, čisti mir meditacije i onu neuslovljenu radost koja može da se probudi u meditaciji, ništa te više neće zadovoljiti. I ti možeš da se vratiš unazad. Ali zapravo ono što se dešava je da ti ljudi budu još nesrećniji. Ima jedna priča koju priča Aša, koja kaže, bio je jedan čovek koji je bio u njihovoj zajednici jedno vreme i onda je izašao iz nje. I kaže, posle 10 ili 20 godina se vratio
I kaže, dok je bio van zajednice, kaže, bio je jako, jako nesrećan. I pokušavao je da analizira o čemu se radi, zašto sam nesrećan. I onda se zapravo setio da je poslednji put kad je bio srećan, onda kada je bio u zajednici, kada je bio na duhovnom putu. I njemu je trebalo možda 20 godina, nekim ljudima možda treba par života. Ali zapravo jednom kad iskusimo to, kada dobijemo ukus te voćke koja nema bolje i slađe, sve ostalo postaje bezukusno. Samo što nam treba vreme da ponovo izađemo iz inercije ili iz lenjosti ili iz sumnjičavosti ili svega onih drugih nekih stvari koje nas blokiraju. Dakle, koja još prepreka ima? Imamo prepreku podložnost raspoloženjima. Znači, padanje u raspoloženja i na neki način, ne znam da li ste primetili, ali ovo ja mogu da kažem da je istinito, za mene barem, da raspoloženja, kad kažem raspoloženje, mislim na loše raspoloženje. Raspoloženje ima neku određenu vrstu zadovoljstva dobijamo iz raspoloženja. Što je jako... Uživam da se loše osjećam. Ne znam da li ovo važi za sve, ali postoji neka vrsta tog kao zadovoljstva u tome loše se osjećam. Sad, da li zato što su svi nepravedni ili ja sam tako osetljiva pa se loše osjećam ili sad neka razna priča koja ide oko toga, jel? Tako funkcioniš? Da, funkcioniš. To je njihov način. Ceo dan su to i očigledno im prija, jer ne bi bili, da im zaista ne prija, ne bi bili u tom lošem raspoloženju. Dakle, ali loše raspoloženje, kaže, je jedna od prepreka. Jel? I mi imamo, ako smo svesni toga, imamo dužnost da podignemo našu energiju i da izađemo iz raspoloženja. Jer raspoloženja nas drže dole i nam zapravo još više zamagljuju vid. Još veći veo stavljaju ispred našeg duhovnog vida, naše percepcije. Dalje kaže očaj. Očaj pred teškoćama, očaj pred karmičkim udarima. Znači, svi ćemo mi imati u nekom trenutku u našem životu neki karmički udar. Jači ili ne. Ali do svakog će doći neka karma. Ako upadnemo u očaj, mi presecamo mogućnost da razrešimo tu karmu. Mi zapravo ne ulažemo nikakvu energiju da se izdignemo iz nje. I onda će ta karma, svaka karma, sve prođe u nekom trenutku, pa i karma prođe. Ali mi možemo da samo, preživimo ili možemo da i porastemo u toj karmi. Očaj je ono što će nas naterati samo da se sklupčamo u položaj fetusa i samo da izdržimo. Ali ništa nećemo naučiti. I onda u nekom trenutku će doći doći će ista i reći će, i verovatno će biti još i jača i reći će, hoćeš li sada da se digneš? Hoćeš li sada da me nadrasteš? I tako. Znači, očaj je nešto što pred zapravo nedostatak snage da se izborimo pred teškoćama. Dalje kaže nervoza, što je samo po sebi dosta očigledno. Mislim, svi mi upadamo u nervozu, neću stići, neću uraditi, imam previše da uradim i tako dalje. Taj nervna labilnost, nervna uzrujanost, nemir. I dalje nešto što se izvodi iz svega toga, i ovo je poslednja prepreka koju on navodi u Yoga sutrama, kaže nemiran dah. Nemiran dah, naravno, kao što znate, nemiran dah je jedna od prepreka u meditaciji. Mi zapravo ne možemo da uđemo u duboki mir ako nam je dah nemiran. I zato služe sve ove tehnike disanja zapravo da nam umire dah. Patanđali dalje opisuje mnogo stvari i ono na što ćemo posebno pažnju obratiti
sledećim predavanjima je zapravo njegova Ashtanga yoga i Ashtanga yoga se nalazi u delu Yoga Sutri koje se tiču, taj deo se zove Sadhana pada. Pada je korak. Njegove Yoga Sutre imaju 3 pade, 4 pade, pardon. Sadhana pada, sadhana kao što znate je duhovna praksa. I u tom delu, u tom poglavlju, on priča o, zapravo izlaže ono što se sada zove Ashtanga jogom. I tu priča o 10 jama i nijama i onih ostalih 7 grana do kojih se dolazi do joge. Tako da o tome ćemo pričati na nekim sledećim predavanjima.